I dobar dan i dobrodošli u Ping Pong Games u 5. epizodu konca sezone. Pa hajde da počnemo. Nastavljamo tamo gdje smo stali. Opa, znači mi izgleda da budem sa... kako si Joki? Dobro. Dobro, Joki će da snima sa nama. On je gost. Nisam, ja sam gost. Aha, si da gost, bre. Brzo stavimo sad. Morat ćemo da stavimo nešto što će ga spojiti. Vidi kako se ja vidim. Kako si ja? Moš. Odavde. Bre, ovo će ga pojesti, smazat će ga ako ja nešto ne uradim skoro. Ovdje moramo da ga pucamo. Jedan ovako, a jedan ovako. Sada. Ibre. Ovo ga sam pojao, vidi. Rekao da niko ne može. Dolazi policajac. Da. To je policajac. Hvala na obaveštenju. Sad će dođe u finale. Ne bre. Šta sam im uradio? Čekaj, ti ponovo mene zelo. Samo da stavim ovdje još jedno. Da mi ovaj ne smeta. Pošto sad neću da ga biš. Neko će ga pojesti, bar će mi davati sunce. Dobro, ovo će... Oj! Morat ću ovo. Oba, nije bilo potrebno. Imat ćemo nešto. Hvala. Stavit ćemo ovdje. Koga će sad da dovede?
Okej. Taman je da čuvam ovog. Okej. Mislim da mi treba glavno oružje. Pucajte. Mislim da ću i treba sam da ga štedi. Mislim da gotovo sam, mogu da ih pokušam posljediti lepo. Ne brinem. Nećemo stići da završimo ovo, ali ćemo igrati, okej? O, pa što je ovo? Ma ne možem. Vidi, bez toga bi išli. Gotovi ste. Pucaj! Pode. Bum. Mi zombia, mi zombia! Mi tullina! Bambina! Ma sto nel radio, allora! Sto nel radio! Sto nel radio! Sto radio! Ne radi. Vibre. Oh! Come schiena, su! Come, no veramente, come. Stai ovvio! Ajmo bre, ovo ćemo probati. Ne znam da li imamo dovoljno vremena. Ne. Ako vam se svidio, to je obavezno. Like, sub, share, nastavit ćemo. Mislim se mi polako pozdravljamo. Sad ću se pozdraviti. Zibico! A se tu vidi, da se tu glačava. Mi se ne vidi. A što?